Piše se, što se kaže, sve u 16. Đedoviću, Killer je napisao čak pesmu za tebe. Pesma se zove Doktor Đedović. Kaže ovako, a ti se inače družiš i sa ljudima se strade, sa nekolicinom i sa nekim velikim muzičkim zvezdama, možda neko i snimio. I najveću. I najveću. Đedović je doktor stari, kad ustane haos pravi. Pacijenata dosta ima, dijagnoza daje svima. Bez recepta može isto, samo da sve bude čisto. Ne želi se niko više kad im Đedović pamćenje izbriše. Da ti se dopada? Pozdrav za Killera, pa naravno da mi se dopada, dobro. Bolje nego one neke druge, pročitao sam i neke druge, ali nećemo to sigurno. Ne znam, možda ima to ovde i u ovom mom ušem izboru. Neka čuti, to nemoj dobro. Unikatna kaže, Boga mi Đedović u Zadruzi 5 skinuo krila Anđelu i okačio sebi. Ja sam uvek bio Anđel. Stvarno? Da, ali nikad neću biti Anđelo. Ali neću biti Anđelo. Dobro, Janjoša Dux kaže, Zola ne može sebi da oprosti što je muvanjem Viktorije unakazio svoje prijateljstvo sa Osmakčićem, jer nije mogao da predvidi da će Brale visiti po BG-u kao mlada pevačka Nada o kojoj je Zolander mogao da se ogrebe. Ko da će visiti? Marko, jel? Marko visi u Beogradu, a ti si htio da se ogrebeš od njega, ali si se uprskao kad si muvao Viktoriju. Pa dobro, šta da kažem na to? Ne znam kako je Osmakčić pevačka Nada. Ne znam, ali čuo sam da je u svakom slučaju da mu ide karijera uzlaznom putanjom i ovim putem mu želim svu podršku i ja vjerujem da on ima potencijala. Iskreno, ja sam te neke njegove sposobnosti tamo uvidio i baš sam iz tih nekih razloga nam se i energija ispojila jer sam primijetio da ima potencijala za te neke stvari, tako da ja mu želim svu sreću u njegovoj muzičkoj karijeri. Mislim da to nema veze sa mnom, svako svoj život vodi. Janjošev Dux kaže, legenda kaže da postoji paralelni univerzum u kojem je Zola smešan, Dejan inteligentan, Sanda Rešić udata domaćica, a Đedović 100% iskren. Mislim, ja sam rekao automatski da ne mogu da budem 100% iskren, da ću iskreno govoriti šta mislim, ali ne do kraja. Nacrtana obrva kaže Đedoviću, je li imaš broj od Deje? Treba da istovarimo onu hranu što je sakupljao u Zadruzi. Onda on reče da teramo kod Bilje i mi krećemo ujutru u 6. Autoprevoznik car Crikvenica, ako ima još nešto da se voza od Dragojevića, nek se jave. Imam broj Dejana, ne bi ga dao nikom živom. Mislim, kao što je... Pa izdiktiraš. Ni moj. Kao što ni moj broj niko ne može da daje, ali... Ali, prosto... Ali možeš da posreduješ. Oni su kao porodica poznati dugi niz godina, tako da vrlo će se lako naći. Nije sad veternik, nije veternik New York. Naći će se lako. Pitaš prolaznika, oni ti kažu tu je, tu je. Tu je, pravo pa levo, da. Ili neko odu do Girosa, nek čekaju tamo. Jel postoje Giros? Ne znam. Posle Dejanove prijeve, mislim da je poreska uprava. Znaš, ono se jedan taj prah postavila, ono kao ovako. Ne radi više, ali radi salon. Možda i to novi biznis plan, Dejan ponovo otvori Giros i boli ga dupe. Ponovo radi Giros, znaš nekada je bilo ponovo radi bioskop, sada ponovo radi Giros. Pa šta ga briga, hrana će uvek. Hrana će uvek biti i lepi frizura, što da ne. Hajde da čujemo ko ne zove. Dobroveče. Dobroveče.